kreni. Priču, pa ne bi ja pričala. Slonti najti. To je restoran pisao. Danja. Restoran pisao, slonti najti. Je li ova žena krenula ovo? Sad je u... Ništa, nema šanse, nema što je krenula. Rizo. Znači... Šta imaš izjaviti za ovaj multikulti grad? Vidiš, imamo pravoslavni, katolički. Svugde se pronađem. Ako. Čak i u Istanbulu. Ako, ako. Zamislim. Naravno. Dobro. Ajde.